predstava kad neko glumi, na primjer neko glumi, gleda neko predstavu i kad neko glumi i kad neki se oblače u kostime, a kostim može da bude maca, kuca, medved, može da bude gusar, princeza. Neka, to je ono što glume svi, što rade neke stvari. Ne znam baš. Predstava je kad nešto glume, kad deca gledaju. Kao što mi smo malo pre bili na predstavi. Gruma je dok se skiraju vešticu i ojo nekog čiku što toga neki mačio dok on skoči ga bude. Pa neko glumi vešticu, neko mačku, neko kucu, neko gusara, svašta nešto tako. To je zla predstava da trebaju odrasli da se biju, ne mali da se biju. I tu su pričali da mi u vrtiću ne smemo da se bijemo.